Агенција за книговодствене услуге СИј Бабушница. Комплетне книговодствене услуге. Водење књига предузетницима. Пријава и одјава радника. Обрачун плата. Основање и гашење предузећа. Пореско саветовање. Све услуге пружа квалитетно и по повољним ценама. Стоји вам на располагању за све врсте договора, а задовољни клиенти су најбоља препорука. Агенција за книговодствене услуге СИј Бабушница.